Mislio sam da će podela tableta biti akcija koju će zaista svi pozdraviti i da je to akcija koju se svi radujemo, jer sva deca na teritoriji grada Beograda u 3., 4., 5. i 6. razredu dobijaju tablete. Nažalost, poslednja dva dana pojavili se ružne insinuacije na društvenim mrežama, da je pojedine ljudi za koje nemam drugu reč da kažem, nego da je to zaista dno šta rade, izmišljaju informaciju da će roditelji posle 3 godine morati da kupe tablete za 20 evra od grada, što je potpuno laž i potpuno netačno. Predavnom je ugovor, odnosno potvrda koju roditelji potpisuju kada preuzimaju tablet. U trećem pasusu te potvrde stoji da roditelj stiče pravo svojine na tabletom posle 3 godine bez ikakve obaveze i bilo kakve činidbe prema gradu, znači potpuno besplatno. Tableti su potpuno besplatni, tableti postaju vlasništvo roditelja posle 3 godine, oni su 3 godine osigurani od strane grada i potpuno je laž i zaista nemam reči da kažem za takve postupke da će neko morati da otkupljuje tablete. Ja zaista molim te ljude koji očigledno misle da treba svaku stvar da iskoriste za skupljanje nekih ne znam više kakvih jeftinih političkih poena, da ostave na miru decu i da ostave na miru tablete. Neka nas napadaju za nešto drugo, ako već moraju to da rade, nisu ovo Vesićevi tableti, ako mrze Vesića, nisu ovo moji tableti, ovo su tableti koji su kupile građanke i građani Beograda za svoju decu, kupljeni su iz budžeta grada Beograda, prema tome neka nađu neku drugu temu da vode politiku, a neka ostave decu da koriste tablete. Stvarno je strašno koristiti informacije od pre 6 meseci, kriti kada su objavljene, kada su bile različite varijante podele tableta i izmišljati da će ljudi morati da plate 20 evra za tablete koji su potpuno besplatni i to piše u ovom ugovoru koji smo dali. To nemam drugu reč da kažem za te ljudi, nego da je to dno dna. Da neko decu koristi, neko sprečava, da nekom padne na pamet, da sprečava decu, da poziva decu da ne uzimaju tablete i njihove roditelje. Pa ja stvarno ne znam, ja ne znam dokle smo došli. Ja stvarno ne znam šta treba ovoj zemlji da se desi da oko jedne stvari budemo jedinstveni. Pa valjda svi želimo da sva deca dobiju tablete. Valjda svi želimo da se deca obrazuju. Valjda svi želimo da svi nastavnici dobiju laptopove. Ja stvarno ne znam dokle ide ta ljudska zloba i dokle ide taj pokušaj da se od svega napravi politika. Mogu samo da kažem da treba da ih je sramota, neka ćute, neka ostave ove tablete na miru, neka ostave decu da koriste tablete, a evo nek nas napadne u nekoj drugoj temi, nikakav problem, samo neka ostave tablete na miru.